U nedelju je u Kruševcu održan drugi otvoreni šampionat u paraatletici. Grad Kruševac je uvek bio dobar domaćin, nadam se da će to biti i danas. I ja u ime grada vam želim da danas pre svega pobedite sebe, pa onda i protivnika. I nadam se da ćete danas postići rezultate koji će vas kvalifikovati za naredna takmičenja. Sa srećom i hvala vam što ste danas ovde sa nama. Naišli smo na jedan fenomenalan prijem, naišli smo ne samo mi kao organizatori, nego i učesnici, to su nam potvrdili i delegacije koje su došle iz regiona i šire. Znači imamo sad negde oko 10 zemalja prisutnih ovde koje se takmiče i ovo je zvanično takmičenje u međunarodnom kalendaru koje je sankcionisano kao jedan od preduslova za Tokio, znači za paralimpijske igre u Tokiju sledeće godine. Obzirom da smo ovo organizovali drugi put, smatramo da je neophodno da to pređe u tradicionalno takmičenje i da ima upravo ovaj datum, znači da bude u ovom terminu, gde bi se to širilo i gde bi došlo i više učesnika nego sada. Oko 130 učesnika takmičilo se u svim paraolimpijskim disciplinama. Takmičenje je bilo priprema za svetsko prvenstvo u Dohi. Organizatori takmičenja bili su atletska sekcija Paraolimpijskog komiteta Srbije i atletski klub Kruševac, a pokrovitelj takmičenja bio je grad Kruševac.